Danas govorimo o nagradama 11. januar, nagradama, jer deljeno je mnogim ljudima. Jedan od dva kolektiva koji je dobio ovogodišnju nagradu je i grupa Lutajuće srce. Predlog da legendarna niška grupa konačno dobije najveće priznanje grada Niša, komisije uputio Oliver Paunović, producent čuvenog filma o Lutajućim srcima koje ste imali prilike da vidite na mnogim niškim televizijama i na našoj, veliki prijatelj i svih članova grupe Lutajuće srca. I eto, Oliver je sebi negde zadao cilj da na ovaj način ode priznanje i čitavoj grupi, našem velikom i divnom prijatelju, Miroljubu Miki Jovanoviću. I eto, nagrada jeste stigla ove godine tu gde je trebala da bude mnogo ranije, čini mi se, Olivere. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa u potpunosti se slažem sa vama. Nagrada je trebala mnogo ranije da dođe u ruke Lutajućim srcima. Međutim, ipak možda nije bilo neko vreme koje je jednostavno pogodovalo da oni dobiju tu nagradu, ali nikad nije kasno. Meni je žao samo što Mika nije doživeo da ipak dobije nešto od grada, jer za 50 godina postojanja Lutajućih srca grad Niš nikada ništa nije dao Lutajućim srcima, nikada nikakvu nagradu nisu dobili. Čak se više puta Mika šalio da i u filmovima, kad je glumio nekim koji su bili ovde na filmskim susretima u Nišu, tipa film Košava gde su oni igrali, pa kad se prikazivao na filmskim susretima u Nišu, nisu ih ni pozvali da se poklone publici. Tako da, i onda je rekao, valjda će nekad da se desi da se poklonim publici, i poklonio se 2016. godine publici u Nišu sa filmom Arhiv emocija o Lutajućim srcima. Tako da, eto, to je neka moja obaveza bila da Lutajuće srce dobiju tu nagradu. Ja sam dao predlog, nakon toga su podržali još mnoge niške firme, kompanije, ljudi, znači poslali su mailove svuda gde su Lutajuće srce na neki način učestvovala i davala razne podrške. Uzmite u obzir da su Lutajuća srca i pevale mnoge humanitarne manifestacije, znači učestvovali su i ljudi gde su Lutajuće srce humanitarno pevali, dali podršku ovom mom predlogu. I eto, uspeli smo da nakon 50 godina napravimo takvu priču da Lutajuće srce dobiju nešto od grada, a kažem opet i ponavljam, mnogo ranije to trebalo da se desi. To je samo još jedna potvrda onoga da, jeli, niko nije prorok u svom selu i da je uvek najteže dobiti priznanje od sredine iz koje si potekao. I mnoge mlađe generacije, čini mi se sada u ovom drugačijem vremenu, ne mogu ni da shvate svu jačinu i veličinu grupe koja je potekla iz Niša i koja je u vreme one velike Jugoslavije, koja je imala 22, 3, koliko već miliona stanovnika i zaista izuzetnu muzičku scenu, da je jedna grupa, jedan trio, akustični trio iz Niša, na brzinu osvojio srce čitave Jugoslavije. Tako je, eto, to je jedna fenomenalna priča kako je njihov taj neki, da kažem, životni tok ili poslovni tok kretao i kako se sve izdešavalo. Ta Subotica, kada su osvojili prvo mesto, nakon toga u Zagrebu i mnoge druge manifestacije gde su oni dominirali i napravili stvarno dobre rezultate, je pokazalo da su oni vrhunska grupa. A ono što najviše pokazuje da su oni vrhunska grupa jeste to da njihove pesme i dan danas traju. I dan danas se vrte Jefimija, Još malo, Brod za sreću i tako dalje. Znači, Putnik, jednostavno to nikada neće prestati. Ni posle Lutajućih srca, to će uvek trajati. Ima na kraju filma, mislim da je Spomenka rekla, Lutajuća srca jesu napisala jednu epohu tih 50 godina postojanja, ali Lutajuća srca i dalje traju i trajeće. I trajeće zauvek. Ja sam siguran u to. I eto, opet pričamo o Lutajućim srcima i siguran sam da ćemo uvek iznova pričati o Lutajućim srcima, pogotovo o ljudima koji su činili tu grupu. Naravno, nema više nama dragog Mike Tambure, Mike Jovanovića, ali o čoveku o kome, dok sam makar ja živ, neću prestati da pričam, jer sam mnogo toga i naučio
kroz njega i upoznao me sa mnogim ljudima iz sveta kulture. Mika je bio kulturni radnik pre svega i on je ovaj grad izdigao je kulturu u ovom gradu, mogu slobodno tako da kažem, kulturu poslovanja i ponašanja. Mika jeste bio, imao čudan smisao za humor. Mnogi nisu kapirali njegov smisao za humor, ali ljudi kad ukapiraju Miku, kakav je Mika, kakav je kao čovek, on je bio jedna velika dobrica, jedan stvarno čovek za primer koga treba poštovati i ceniti. Tu je naravno Spomenka, koja je isto jedna divna žena, Minja. Sada u zadnjih nekoliko godina umesto Minje sa njima je bio u grupi Vlada Crnomarković, tako da eto, to je ta ekipa koja je činila sada zadnjih od 2015-16. Godine grupu, znači Spomenka, Mika i Vlada Crnomarković. I oni su reprezenti jedne epohe i jednog vremena koji traje kroz muziku, ali nekako čini se da su svi ostali segmenti tog vremena pojedeni ovim novim godinama, ovim novim načinom ponašanja, novim nekim merilima vrednosti, a oni su jednostavno, kada ih vidite, čujete, svi oni koji su imali sreću i da poznaju Miku i koji imaju sreću da poznaju ove divne ljude, negde su prosto i svojim stavom i svojim životom i svojim načinom ponašanja upravo bili to, pre svega kulturni radnici i pokazivali u svakom momentu šta je zapravo kulturni ili šta je trebalo da bude kulturni život našeg grada. Tako je. Svi su oni bili, pored muzike, i uspešni u svom životu. I ono što su radili, svi su završili fakultete, znači školovali se, nisu samo svirali muziku, nego su i radili neke druge stvari u svom životu. I meni je drago da sam prošle godine uspeo da napravim taj neki oprošteni koncert, da kažem oprošteni ili 50 godina Lutajućih srca u Domu vojske, kada je bila prepuna sala Doma vojske. Meni je stvarno bilo puno srce. Ja sam tad vidio Miku prvi put da je zaplakao, znači do tada ga nisam vidio da mu krenuo neko ni u momentu, kroz neku priču počeo i da plače. Baš sam skoro sa Spomenkom pričao telefonom na tu temu i ona prosto je iznenađena bila, kaže, on nikad nije pokazivao na taj način emocije. Takođe u Zaječaru, mi smo 8. marta ove godine imali koncert u Zaječaru, znači što je takođe još jedna puna sala Narodnog pozorišta Zoran Radmilović. Znači, aplauz fenomenalan. I to su neke stvari koje, eto, meni je drago, ja ću to pamtiti dok sam živ. I anegdote koje smo imali, znači, u momentu dok smo spavali tamo u hotelu, bili smo posle tog koncerta u Zaječaru, spavali smo u hotelu na Staroj planini. To se desilo u sred noći da je Vlada Crnomarković radio neke vežbe i sad u 4 sata Mika ga gleda šta radi, što Vlada u 4 ujutru. I tako, ali to su sad neke stvari koje stvarno kad se setim, baš smo se tada mnogo smejali i družili i eto, ne znam šta da kažem, Mika će nam nedostajati mnogo, meni mnogo nedostaje. I rekao sam, puno mi je srce zato što smo uspjeli da izguramo da nakon 50 godina Lutajuće srce dobiju nešto od grada. Nešto što ću vremenom pokušati da uradim, a to je da mislim da u Nišu, neko sad kaže Mika treba da ima svoju ulicu ili tako nešto, mislim da u Nišu treba da postoji park Lutajućih srca. Znači, park Lutajućih srca da će mladi da lutaju, da se zaljube opet, da eto, nešto u tom fazonu da se možda jednog dana napravi, da neki park dobije svoje ime Lutajuća srca, park Lutajućih srca. Eto, to je možda neka tema za razmišljanje u budućnosti, pa ćemo videti. U svakom slučaju, Lutajuća srca nikad neće odlutati iz naših srca. Da, ja sam u to sigurna. Negde prosto kada govorimo o Miki, ne možemo da ne kažemo, ti si pomenuo, jeste pre svega bio kulturni radnik, ali koliko je medijski radnik bio i koliko je on zapravo podigao medije u Nišu i napravio medije u Nišu, počeo od naše kuće i od prvog radija koji je u ono vreme bio zaista pravo čudo, mislim na radio Belemi, koji je bio na 16. spratu hotela Ambasador. Ja tada nisam radila, ja sam došla kasnije, ali znam da sve ono što je taj radio tada predstavljao, jedna potpuna novina, jedna potpuno drugačija koncepcija, jedna neverovatna energija je bila Mikina energija koja je u sklopu sa divnim mladim ljudima prosto donela to što je donela. Nakon toga televizija, sve ono na čemu leži ova televizija je Mika postavio. U vreme kada sam ja došla
to je, jeli, sada će biti 20 godina, ko broji. Mi smo se šalili da Mika, ali to nismo se ni šalili, to je tako bilo, da on jednim uvom sluša folk radio, drugim uvom sluša zabavni, a soba oka gleda u televizore i prati televiziju. Ne daj Bože da neko nešto zabrlja, u roku od 2 sekunde Mika to video i već zove. Tako, hoću da kažem koliko je bio posvećen, yes, dakle, tim medijima, i nakon toga i njegov rad na petici je obeležio zaista jedno divno vreme petice, yes, i vratio se ponovo u Bele Mi, i prosto je on uvek imao neku viziju. I on ima uvek imao ideju kako da nešto bude bolje, kako da nešto bude drugačije, kako da nešto ne bude dosadno. Yes. I pored te ideje koju imao, imao je nenormalno ludu energiju. Čovjek u njegovim godinama, neko bi rekao, ma daj da kuliram, da uživam. Mika je imao fenomenalnu energiju. Ja kad sam ga zvao da ga pitam, kaže, ne, znaš, imam ideju da napravim festival dokumentarnog filma u Nišu, pošto nije postojao dokumentarno muzički film u Nišu, festival dokumentarno muzičkog filma, i dao sam neki predlog, ideju. On je to sve razradio, jutru me zove i kaže, ej, ja sam sinoć sve razradio, kako bi to trebalo da izgleda, evo, da sednemo da ti sve objasnim. Znači, stvarno imao fenomenalnu ideju. Onda kad smo bili na festivalu u Beogradu, festival dokumentarnog filma DokuFest, izašli smo sada da prošetamo Knez Mihajlovom i prilazimo jedna gospođa, žena jedna, kaže, jao, izvinite, ste vi Mika iz Lutovićih srca? On kaže, da, sad se zbunio. Kaže, ja bih samo ako mogu jednu fotografiju sa vama. I on nije bio svestan onoga koliko on vredi. Znači, on je to sve skromno gledao. A Lutajuća srca, ja sada vidim kada pustim neku priču na društvenim mrežama o Lutajućim srcima, tek sada vidim koliko ljudi vole da slušaju Lutajuće srce i koliko su poštovali i cenili Miroljub Ivanović i Miku Tamburu. A on možda nije bio svestan svega toga. Moguće da je on mislio da, ok, ja sam tu, to, napravio sam nešto i to je to. Međutim, to je napravilo jednu fenomenalnu priču o njegovom životu i uopšte sve ono što je on radio. Tako da i ponosan sam što sam radio film o Lutajućim srcima i znam da sam zapisao jednu istoriju, jednu fenomenalnu istoriju. Mi tu istoriju smo sad tu neki suživeli sa Mikom, sa Spomenkom, sa Vladom, sa Minjom i znamo to, ali buduće pokolenja će sigurno imati interesovanje i želju da saznaju ko su bila Lutajuća srca, na primjer Hipi Dolina, šta je to bila Hipi Dolina, ili Dragan Pantelić, ko je taj golman koji je davao najviše golova, a golman je bio. I tako dalje. To su neke stvari koje ja mislim da će buduće pokolenje na neki način. Jednog dana će za 50 godina ovo biti stari Niš, tako da će oni kaći, šta je to bilo u starom Nišu? Šta je to bilo u starom Nišu? Da, negde neke ljude jednostavno uzmemo zdravo za gotovo i negde prosto podrazumeva se da su tu sa nama, da su tu prosto kao vazduh koji dišemo, kao sunce koje nas greje, i da je to prosto tako, da se to neće promeniti, i možda im čak ni mi sami ne odemo u svakom trenutku priznanje koje zaslužuju, jer se podrazumeva da su oni tu i da čine naš život bogatijim i živote svih ljudi oko sebe. Tek kada ih nema, nažalost, postajemo svesni da se ništa na ovom svetu ne podrazumeva i da ljude koje volite, ljude koje volite, svakog dana obaveštavajte o tome koliko ih volite i koliko vam znače i koliko su veliki i važni. Jer onda se desi da, eto, život se desi i onda nakon toga pričamo o nagradama koje su možda morale mnogo ranije da budu dodeljene. Morale su mnogo ranije da budu, nažalost, nisu, ali neka nam to bude uputstvo za neke buduće možda pokolenje ili za neke buduće nagrade. Da neki ljudi možda trebaju na vreme da dobiju nagradu kako bi i oni zajedno sa nama pričali o toj nagradi. I mogli da se raduju ili... Ja znam da bi Mika, znaš i ti odlično, da bi Mika ispalio gomilu u rafalnoj paljbi nekih viceva na temu nagrade 11. januar. 100%. Ja sam mislio sad kad nas gleda od dozgo negde da kaže, ja, batalite me sa nagradama i tako dalje. Ali eto, ja sam imao tu želju. Ja sam, kad sam te godine 2016. uradio film o Lutajućim srcima, ja sam tad isto podneo zahtev. Ali tada niko nije imao sluha za to. Ne znam, nisu skapirali da su ipak... Nažalost, kad nekog izgubimo, onda skapiramo šta smo izgubili. Znači, jednostavno, eto, tada su svi članovi grupe Lutajuće srce bili živi, pa je tada mogla da dođe nagrada u prave ruke, da tako kažem. Meni je mnogo drago što sam, eto, u toj nekoj... Ja se sa Mikom znam zadnjih 20 godina, od 2000. godine, kada me prvi put uveo na filmske susrete da radim nešto, pošto je on bio među ostalog i jedan od čoveka koji je organizovao filmske susrete i bio u organizaciji.
uveo me da radim tu nešto na filmskim susretima i od tada smo počeli da se družimo, a zadnjih 7-8 godina intenzivno. I preko Mike sam upoznao mnogo divnih ljudi. Znači, moram da kažem, Ivana i Riki Nedović, glumci Narodnog pozorišta u Nišu, sa kojima sam i dan danas super prijatelj. Desimir Stanojević Desko. To su sve legende našeg grada. I jednostavno su se tako meni otvarala vrata da ja na neki način upoznajem neka nova lica. Čak reditelj koji je pravio film o Lutajućim srcima, Mika je rekao ja hoću da mi on radi film, a eto taj reditelj je nakon toga Vladimir Istić odradio za moju produkciju još nekoliko filma. Što znači opet je Mika bio neka spojka. Tako da eto, i pozorište Zorana Radmilović u Zaječaru, direktor pozorišta, gospodin Vlada, je došao ovdje na koncert u Nišu i kad je video koncert, on je rekao ja hoću taj koncert u Zaječaru, hoću taj koncert da se organizuje za 8. mart, a Mika onako ponosno kaže, pa evo, dogovori se sa mojim menadžerom. Znači, kao da ima menadžera, dobro, jasno. Da, i tako, ali eto, to su neke stvarno situacije koje nikada neću da zaboravim, pamtit ću dok sam živ i hvala mu, hvala ti Miko za sve. Olivere, hvala i tebi što si eto došao danas da malo popričamo. Mnogo ćemo mi još pričati, ali eto, drago mi je što si uspeo da izguraš tu nagradu nominacijom i žao mi je što možda opet kažem, negde, ako nas je nečemu naučila ova godina, naučila nas je da ništa više ne smemo uzeti zdravo za gotovo, da se stvari preko noći promene i da jednostavno nikad nije previše da nekome koga volite i koga cenite to. Pokazujete stalno i stalno mu govorite i govorite i govorite jer ništa se ne podrazumeva, a život se okrene u trenutku. U svakom slučaju, nagrada je 11. januar ove godine ide Lutajućim srcima bez našeg Mike, ali znajući njega, on će da raspali neki grom od ozgo da se javi čisto da kaže nemoj mi se opuštate, sve vas gledam. Tako je, tako je, samo vas gledam. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ja se nadam da ćemo naredne godine možda pričati o nekim lepim stvarima koje su počele da se dešavaju u 2020. i 2021. zapravo, ali da kako god išla ova situacija sa pandemijom nadalje, ne zaboravimo opet suštinu života, to su bliski, važni, dragi ljudi, poštovanje i ljubav koju gajimo prema njima. Ja postaću više dosadna i opet bi nam se nasmejao i meni bi verovatno već isekao jezik ovako. Dakle, pokažite onima koje volite koliko vam vrede i koliko vam znače. Svako dobro. Vidimo se u narednoj godini. Bolje, nadam se.